Škrinac izbacio novu pesmu, ne seri. Znam da je izašao Jon Snow, ali Kodex nije izašao. Klinac Kodex. A ovo nije ni izašlo te, bra. Za svoj 21. rođendan uzet ću sebi glok. Oči i uši svudare, mnogo njih želi zlo. Šavovi mi ne pucaju jer su deblji kroj. Ne bi dan u ovoj gilji jer je malo veći broj. Mogu bi da pričam 15 dana koliko smo prošli samo za 3. I dalje sam presveš hladan, a više ni ne znam kako sam živio. Mladi da vinči presek zlatan, mislim da završem sad ko sam tim. A bebe svet je hladan, zapalio bih istinira da za njih. Crno roka do noge jer nekad mi dođe da zamenim ponoći podne. Jednom kad počnem mirem dok noć je, ako se nastavim možda se roknem. Oprosti mi Bože, ja da čekam da se otrujem opet. Umem da obiđem zakon jer takav sam rođen, ali od uvek poštujem kodeks. Sličim po priliv dimim, užasno živim pa zato sam školjav i pet. Sve stvari bitne. Dobro, mislim, nije official verzija, kad bude official verzija. Biće bolje. Nešto sam još teo da gledamo, zaboravio sam šta. Šta je trebalo da bude...